Sve škole u Srbiji dobile su prošlog petka od resornog ministra Mladena Šarčevića dopis o selektivnom skidanju zabrane zapošljavanja u javnom sektoru. Direktori škola imali su rok od 5 dana da pošalju spisak za upražnjena mesta u tim školama za period od uvođenja zabrane zapošljavanja u javnom sektoru u decembru 2013. do decembra 2015. godine. To praktično znači da će biti raspisani konkursi za prijem novih prosvetnih radnika u školama gde ima upražnjenih mesta. Prošle 6 godina ima puno ljudi koji je neodređeno, kad bi pustili sve konkurse odjednom, to je malo bilo haotično, ipak je to mnogo, tako da su nagovestili u tom dopisu da će se dozvole davati u etapama. Dakle, najprije za taj period 2 godine. Konkretno za moju školu, to znači da je u tom periodu su oslobođena 2 radna mesta, 2 profesora su otišli u penziju u te 2 godine. To je, eto, kažem, konkretno za matematiku i za usluživanje. Isto je bitno da se konkursi dozvoljavaju samo za ona radna mesta koje su 100% oslobođena. Znači, konkretno opet u mojoj školi imamo fizike 30% slobodne u tom periodu, ali, kažem, uslovi da bude 100% slobodno mesto u toj školi. Ćirić očekuje dalje instrukcije od Ministarstva prosvete o detaljima raspisivanja konkursa. Što se tiče polaganja opšte i stručne mature, koja je bila najavljena za 2021. godinu, iz Ministarstva je stigao dopis da se ovaj projekat odlaže na još godinu dana. Gimnaziji bi polagali srpski matematiku, treći predmet bi bio neki opšte obrazovni predmet, biologija, fizika, hemija, zavisno od afiniteta tog deteta, šta će deti da upiše. Srednje stručne škole takođe će imati srpski matematiku i treći deo je predmeti struke. Pre neki dana smo dobili dopis, a i čuli smo u medijima, da je to prolongirano za 1 godinu, tako da će se stručna matura polagati za one učenike koje trenutno pohađaju 2. razred. Znači, za 1 godinu je to pomereno, što je bitno da znaju i učenici i roditelji, naravno i profesori. Za sve u ekonomskoj školi početkom godine stigla je lepa vest da su uključeni u projekat digitalne veštine mladih za bolju aktivnost i pismenost, koji finansira Evropska unija preko programa Erasmus+. Reč je o multikulturnom projektu u kome učestvuju mladi iz 8 zemalja. 8 mladih kod nas će dobiti učenik, po 4 učenika iz svake škole i 1 vođa grupa će učestvovati u tom glavnom delu projekta koji će biti krajem aprila, 10 dana traje, u gradu Gabrovo u Bugarskoj, gde će sad tamo održavati razne sesije, radni sastanci. Poenta tog projekta je da mladi stiču te veštine, da na jedan neformalni način, u tih neformalnih veština, savladavaju tu savremenu tehnologiju na jedan zdrav i razuman način. Ekonomska škola iz Pirota je na ovom projektu partner organizaciji za mlade iz Pirdopa u susednoj Bugarskoj.